šta je to nešto što razlikuje tvoj program od ostalih? Mi se fokusiramo više na zdravstveni problem ljudi. Zdravstveni problem koji direktno utiče na kilažu. Fitness je i znanje o fitnessu je nešto što fitness treneru u Dubaju treba najmanje. Svako Dubaj vidi iz svoje percepcije, iz svog ugla, a taj ugao u 99% slučajeva zavisi od dve stvari. Koliko taj neko ima slobodnog vremena i koliko ima novca. Pa šta bi savjetovao nekome ko razmišlja da dođe u Dubaj kao trener? Korak broj 1, engleski. Korak broj 2, content na socijalnim mrežama. Bitno se zaključi prvi čovjek i onda to tako kreće. Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Dubai na balkanski način. Danas pričamo o temi koja je mnogima bliska, zdrav život, disciplina i karijera u fitnessu. Moj gost je Filip, fitness trener koji već godinama živi i radi u Dubaju i koji je svoje iskustvo iz teretane pretvorio u uspešan online program koji danas prati sve više ljudi. Sa Filipom ćemo razgovarati o tome kako je izgledao njegov put od prvog dana u Dubaju do izgradnje ličnog brenda, kakvi su klijenti ovde, kako je izgledao posao trenera u gradu koji nikada nestaje i zašto je mindset važniji od same vežbe. Filipe, dobrodošao. Dušice, hvala na pozivu i pre svega da pohvalim podcast. Sjajna ideja i nadam se da će pomoći ljudima koji se interesuju za Dubaj, život ovde, a znam da je takvih mnogo u Srbiji. Moj dolazak ovde je bio nekako iznenadan, mada sam uvek video sebe ovde, čuo priče o Dubaju. Ja sam došao ovde 2018. godine, u martu 2018. Tada Dubaj još uvek nije bio ono što je danas, ali su uvek bili ti artikli na internetu i uvek smo videli neki video odavde i uvek mi je to bilo nešto impozantno, nešto wow i nekako sam uvek razmišljao u tom pravcu. Nisam znao nikoga ko živi ovde, ali uvek kroz neki razgovor, kada bi me neko pitao kakvi su ti planovi, znaš ono u Srbiji uvek te neko pita, kakvi su ti planovi još, kada se završava faks i onda svi su ono u fazonu šta dalje. Šta sledeće? Ja sam svima, bez izuzetka, govorio idem u Dubaj. Wow. I kada bi me neko pitao pa kako, pa šta, ja bi tu smrsio neku priču, nešto, nisam imao pojma šta i kako, ali sam gurao taj neki pravac. I onda, međutim, ja nisam u Srbiji radio kao fitness trener. Ja sam trenirao za sebe, u fitnessu sam već, od svoje možda 16. godine, ali to je bilo isključivo za sebe. Vođenje računa o dijeti, treninzi i tako dalje. Bavio sam se nekim drugim stvarima uz studije. Međutim, uvek sam forsirao Instagram, jer negde sam video da je to neka konekcija sa celim svetom i da eventualno neko možda može videti čime se ja bavim, šta radim i napraviti neku konekciju sa nekim. I tako se na kraju i desilo. Ja sam šerovao, pravio postove o svojim treninzima i tako dalje. I onda jedan momak koji je iz Srbije, koji je živeo ovde, kontaktirao me na Instagramu jedan dan i pitao kao, vidim da si u fitnessu, da li bi ti možda došao u Dubaj? To je bilo u, recimo, januaru 2018. I ja kad sam vidio njegovu poruku, odjednom sam dobio taj feeling da je da je to prava stvar, da tu nema uopšte razmišljanja. Odradili smo Skype poziv i ja se sećam zimsko vreme u Srbiji, sneg, a on je tada živeo u GLT-u. Za ljude koji ne znaju, jedan lep deo grada gde se vidi pogled zgrade, sve u fullu i ja sam sa njim na pozivu i gledam i sad on meni priča o čemu se radi. Oni rade personalne treninge, imaju svoju firmu i tako dalje i sad on meni objašnjava koncept šta bih ja radio, koliko bih zarađivao i tako dalje i tako dalje. Međutim, on to meni priča, ja ni ne slušam što on meni govori. Ja samo zamišljam sebe tamo i gledam kako to sve izgleda i meni je to, da mi je rekao, doći ćeš ovde, nećemo ništa ti plaćamo, samo ćeš da budeš tu, ja bih rekao, ok, nije problem, dolazim sutra. Jasno. I on je meni rekao da u martu on dolazi u Srbiju
Dakle, to je dečko koga ja ne znam. I on meni priča o nekim ljudima. Mi smo imali neke zajedničke prijatelje, ali nismo se znali direktno. Uglavnom, u martu, dakle, taj poziv i ta poruka na Instagramu je bila u januaru. U martu ja već završavam sve sa Srbijom i dolazim ovde. Sa njima, koje ne znam, i tada nikoga ja nisam znao ovde. I krećemo tu priču personalnih treninga. Ja sam sa njima bio nekih par meseci. U međuvremenu sam doveo 2 svoja druga i krenuli smo živimo zajedno i da radimo sa njima, međutim došlo je do nekih da ne kažem nesuglasica, ali jednostavno su nam se putevi razišli u jednom trenutku. Međutim, onda sam ja ostao sam sa 2 druga koja sam doveo iz Gornjeg Milanovca, što je jedno selo, jedan gradić, je li tako? I živeti tamo i živeti u Dubaju nema nikakvih dodirnih tačaka. I onda smo ovde sami, sad kada već smo izašli iz priče tih momaka, i onda je stvarno bilo onako, da kažem, stresno, jer nismo imali ni vizu i onako baš je bilo stresno. Međutim, ja nikada mi nije opcija bila vraćanje u Srbiju. Dakle, sve su opcije postojale, ta opcija nije postojala. I onda kroz ceo taj period stresa i tog turbulentnog perioda, meni je samo to bilo na umu. Znači, ne šta ako ovde sad nešto ne bude, pa kako ću se vratim, nego šta ja moram da uradim ovde sad da bi ostao. Jedino je to bilo i na kraju se tako i desilo. Super, hvala ti što si to podelio. Hajde, voljela bih da krenemo negde od samog početka. Da li se onda sećaš svog dolaska, možda prvi dan, prvi trening, prvi klijent, nekog prvog utiska generalno o gradu? Sećam se trenutka sletanja i izlaska iz aviona toliko vividno da se sećam mirisa vazduha koji je bio tu. I taj prvi osjećaj je bio da je to grad gde ja pripadam, da sam došao na pravo mesto. Znači, nije bilo ono strah od nepoznatog i tu sam sa nekim novim ljudima koje ne znam, totalno je nešto drugo. Nego je baš bio osjećaj, to je to. To je to, ja ovde ostajem. A čak taj osjećaj nikada u potpunosti nisam imao u Srbiji. Ceo svoj život sam osjećao da nisam, da kažem, 100% zadovoljan sa mestom gde živim. I ne radi se tu uopšte o ljudima, to se generalno radi o da kažem, nekoj limitiranosti ambicija koje postoje u Srbiji. Da ne ulazimo sad u to zbog raznoraznih stvari. Ali da ti odgovorim na pitanje, jedna je zanimljiva priča, da se nadovežem na to. Kada sam trenirao u Srbiji, prvu ideju o Dubaju dao mi je jedan drugar koji je trenirao zajedno sa mnom. I on je bio sa jednom devojkom u vezi koja je došla ovdje da živi i tako dalje. I on je rekao meni jedan dan u teretani, brate, znaš, ja bih da idem u Dubaji i ja ću da radim personalne treninge. I sad on je meni to objašnjavao kako će on to raditi. Ja sam stvarao taj film u glavi, znaš, ja ću da radim personalne treninge, ja ću da odštampam kao biznis kartu, pa ću ja da odem od teretane do teretane, pa uglavnom on je objašnjavao taj neki koncept rada da on ne radi za teretanu. Taj neki freelance koncept, koji ja tad nisam ni znao šta znači, ali u principu to je bilo to. I ja sam tu krenuo da razmišljam o tome kako ja sad dolazim u teretanu, ja imam svoju biznis karticu i ja dajem to nekome i tako dalje. Ti si sve vizualizirao? Sve, ali ne sad da sam ja sedeo i rekao, sad ću ja sad vremena da vizualizujem. Nego se sve to spontano dešavalo. Kada sam došao ovde, pomenuo sam ti 2 druga koje sam doveo sam njega, jer mi je dao tu ideju, i još jednog druga, jer smo zajedno trenirali. I kada si rekla početak, sećam se dana kada ulazim u teretanu, to je bilo možda nakon nekih 2 meseca ovde, i ja sam već odštampao te moje biznis kartice i sve, i ulazim u teretanu i baš taj film koji sam ja imao u glavi u tom trenutku pre možda 5-6 godina pre tog momenta, ja spustam svoju biznis karticu i tako dalje i onda
se sve to otvara u nekom pravcu gde sam ja bio... ja čak nikada ni do dana današnjeg nisam imao taj osjećaj kao što sam imao u tih prvih, da kažem, godinu dana u Dubaju. Ja sam leteo. Ja sam, znači, spavao možda 4-5 sati. Ja sam leteo, jer mi je ceo grad me punio energijom i sad to što sam ja došao da radim nešto što volim i što sam tu sa svojim drugarima i živimo zajedno i sve se nekako spojilo totalno nestvarno. Tako da definitivno sećam se i svojih prvih klijenata. Imao sam mali problem jer, kao što znaš ovde, svi govore engleski, ali i raznorazni su akcenti. I onda sećam se, imao sam klijenta koji je iz Velsa sa nenormalno teškim akcentom, koji je bilo nemoguće pratiti za mene tad. Meni engleski bio okej, ali nisam ga koristio u Srbiji i onda sada bi to bilo neuporedivo lakše, ali i sada kada razgovaraš sa nekim tipa iz tog podneblja, malo bi bilo, morao bi da daš neki effort da razumeš. Da stvar bude gore, on je pričao non stop. On je pričao non stop i on je neke kao šale bacao, razumeš, sad ja trebalo se smejem, niti znam kad da krenem da se smejem. Sva sreća, on se smejao, ja sam se smejao sa njim, ali sam se preznajao svaki put sa njim, jer stvarno, a bilo me sramota da svaki put pitam da ponovi. I onda je bilo interesantno, bilo je raznoraznih klijenata, stvarno, pogotovo ovde gde, da kažem, ljudi koji žive ovde su u takvom nekom rasponu da je to neverovatno raznoraznih kulturoloških backgrounda i tako dalje. Tako da stvarno je jedno prelepo iskustvo u smislu, ja sam to puno puta razmišljao, nekad kad analiziram svoj dan ovde uveče, koliko ljudi u toku tog dana ti upoznaš, razgovaraš, čuješ neke priče, ne znam, sa nekim koji je iz Afganistana ili koji je iz Saudijske Arabije ili odavde ili odande, negde gde u Srbiji, jer u Srbiji generalno ti možeš da se susretneš sa Srbima, ali tako? I generalno priče koje se vode su vezane za teritoriju Srbije i neke priče koje se iznova pokreću svaki dan. A ovde su meni svaki dan priče sa ljudima s kojima sam razgovarao bile kao film. Mi neko govori o njegovom životu i kako je došao ovde i pa čime se bavi, pa šta radi. Meni je to sve bilo toliko neverovatno. I onda kada odem u Srbiju ili kada razgovaram s nekim ko je u Srbiji, ne mogu to da približim jer mislim da je više utisak ako bi ja počeo da pričam tako o nekim pričama, ma daj, ajde, šta pričaš. I onda nekako kada razgovaram s nekim koji je u Srbiji, to što je meni uzbudljivo da govorim o tome, ja o tome ne govorim, jer jednostavno nema tog kapiranja u tom smislu. Mm-hmm. Jer to je, da je meni neko pričao te priče kad sam bio u Srbiji, ja bi verovatno rekao, ajde druže, ti sanjaš nešto ili razumeš, nemoj mi pričati te priče. Tako da je stvarno svaki dan ovde i svaka godina ovde tako jedno životno iskustvo i ja sam stvarno, da kažem, presrećan što imam mogućnost da živim ovde, a dosta ljudi, verujem i ti sa kojima razgovaraš, svi su u tom nekom istom, da kažem, mindsetu da stvarno su grateful. Da, zahvalni na iskustvu, uopšte na prilici u ovom gradu. Mislim da ovde je, kad kažem nekom da ovde svaki novi dan novo otkriće meni, oni su kao, okej, dušice. Filipe, hajdemo malo o tvom poslu. Kako izgleda jedan tvoj radni dan danas i koliko se razlikuje od onoga što si radio na početku? Ba ja sam, kao što sam već rekao, kada sam tek stigao ovde, bazirali smo se isključivo na personalnim treninzima. To je bilo nekih prvih, da kažem, to je negde krenulo da se menja u mojoj glavi. Pomenula se na početku mindset i koliko je to bitno i stvarno to čujemo svuda, mindset is everything, ali ne postoje reči da se opiše koliko je to bitno.
I onda negde za vreme korone meni taj mindset krenuo da se menja, jer sam shvatio da to što ja radim, a isključivo su personalni treninzi tada bili, da nije nešto što mogu da nastavim radim narednih 10 godina, ako želim da imam porodicu, neki normalan, ozbiljan život ovde. Okay. To je nešto što limitira u smislu vremena i u smislu novca. Jer postoje 24 sata dnevno, ja ne mogu da radim sa 1000 ljudi, ja mogu da radim sa određenim brojem ljudi. I kada sam dostigao neki nivo zarade i neki nivo klijentele kako me sam težio, taj mindset shift se kompletan desio, a to se negde poklopilo sa vremenom korone. Jer pre toga ja nisam puno o tome razmišljao. Bilo mi je cool, samo mi je bilo bitno da imam klijente koji su na određenom levelu od kojih mogu da naučim i da čujem nešto interesantno. I onda su meni dani prolazili, ne znam, ako imam 5, 6, 7 treninga, što znači da čujem 5, 6, 7 različitih priča od ljudi koji putuju, imaju razne biznise i u raznim su situacijama. I to je meni bilo, ja sam baš, sećam se tad razmišljao, to što oni meni plaćaju, to je meni okej da čisto budem tu, da mogu da preživim, ali mi je više bilo stvarno to što ja čujem, stvarno sam se osjećao kao u filmu svo to vreme. Pogotovo što je velika razlika, opet, ljudi koji ovo gledaju, koji su u Srbiji, koji ne znaju kako stvari ovdje funkcionišu, velika je razlika između trenera koji su zaposleni u teretani, koji rade za teretanu, i trenera koji rade freelance. Freelance znači oni sami rade svoj marketing, sami nalaze klijente, sami nalaze teretane gde će da treniraju klijente, ali oni dobiju ceo iznos od treninga, od paketa treninga, od klijenta. Što se tiče rada u teretani, ja nikada nisam radio u teretani, ali znam od ljudi koje posredno ili neposredno znam da verujem da kada bi njih pitala o njihovom iskustvu, da bi to bilo malo drugačije od iskustva o kom ti ja govorim. Jer govorimo znači ti si u jednoj teretani ceo dan, 12-14 sati, to je jako mala zarada. Ja sada ne znam koliko oni zarađuju i nebitno je, ali to nije nešto gde bi ti mogao imati komforan život ovde. Tako da taj neki put, a većina ljudi razmišlja u tom pravcu, tako sam ja kroz neke trenutke razmišljao dok sam bio u Srbiji i onda sva sreća taj dečko koji me doveo, oni su već bili u tom freelance, da kažem, krugu. Međutim, ja sam isto razmišljao u Srbiji tada, koju licencu ja moram da završim, i onda sam gledao ova licenca, da li mogu da radim u ovoj teretani ili u ovoj, pa kako da apliciram i tako dalje. To je sve, ako je sve to zarad toga da se bude samo u Dubaju, mislim da nije najbolji način i najbolji put, jer svako Dubaj vidi iz svoje percepcije, iz svog ugla, a taj ugao u 99% slučajeva zavisi od dve stvari. Koliko taj neko ima slobodnog vremena i koliko ima novca. Znači, to je Dubaj može za nekoga da bude raj, a za nekoga može da bude pakao i najgori grad na planeti. Tako da, to je jako bitno kada se pravi ta neka strategija, razmišljanje, ja bih došao u Dubaj da živim zbog toga što je lepo i sve je tako kako jeste. To i meni prvi put bilo, da kažem, privlačno, što me privuklo ovde. Ali posao kojim se neko bavi, koliko taj neko zarađuje i koliko ima slobodnog vremena, to je ovde najbitnija stvar. Jer kada se jednom uđe u taj, ja govorim sad o teretani, ali generalno što se tiče bilo koje druge profesije, kada se jednom uđe u taj korporativni krug gde se nema puno slobodnog vremena, a ima se jako malo novca, onda tu ne može se izađe. To je jedini izlazak se vrati nazad u Srbiju. Jer ti ako si 12-14 sati u teretani, računaš prevoz, dok dođeš kući, šta ćeš ti da radiš? Da razmišljaš o sad da pravljenju nekog biznisa ili nečega. To je nemoguća misija. Mislim, sve je moguće, ali
To je igra protiv mogućnosti. Da, super što si to pomenuo, jer većina trenera uopšte i ovde tako i kreće preko neke velike teretane dok ne sagrade svoje ime, ali kao što si pomenuo, to je jako je teško izaći iz toga i mislim da je to, ti si imao tu sreću da kreneš odmah da radiš samostalno, freelance, sa momcima koji su ti pomogli da dođeš ovde. Sviđa mi što si pomenuo društvene mreže, eto to je isto bila neka tvoja sreća da te pronađu i da te vide, pa je to možda neka poruka našim ljudima da možda to i nije uzalud, da pokažu svoje znanje, svoje veštine, pa će ih neko i zapaziti. Filipe, da li je teško izgraditi poverenje sa klijentima ovde u gradu kao što je Dubai, gde je konkurencija stvarno ogromna? Glavne stvari vezane za rad sa klijentima ovdje su apsolutno i totalno nevezane za fitness. Dakle, fitness je i znanje o fitnessu je nešto što fitness treneru u Dubaju treba najmanje. Znači, ja imam fitness znanje zbog sebe, jer sam radio na svom telu i nekako sam znatiželjan i išao sam u tom nekom smeru, ali moje znanje je možda 20% nečijeg znanja koji zna sve, a upoznao sam takvih trenera ovdje, a koji nemaju klijente. Ali šta sam ja, da kažem, negde prvo igrom slučaja shvatio pre nego što sam došao ovdje, što se pomenula Instagram i društvene mreže, dakle, to je baza da se kreira ta vidljivost. Jer kako će neko da dođe do klijenta u Dubaju? Preko Instagrama. Dakle, to je jako prosto. Kao što su mene momci koji su me doveli ovdje našli, na Instagramu. Dakle, danas se konektujemo na društvenim mrežima i mi možemo da bežimo od toga ili da nam se to sviđa ili ne sviđa, ali to je jedini način. Dakle, već smo rekli da se radi negdje u teretani i bude zaposlen, to je po mom mišljenju jako težak put. I ja stvarno nisam upoznao nikoga u Dubaju koji je radio u teretani i nešto napravio svoje van teretane, nikoga. Ja sve koje sam upoznao koji su radili u teretani ili su se vratili ili su i dalje na istom startnom položaju. Što se tiče skillova koji su potrebni je broj 1 marketing, socijalne mreže i marketing, broj 2 prodaja. Da se nadovežem sad na tvoje pitanje da li je teško povezati se i poverenje sa klijentima. To dolazi iz skillova komunikacije, prodaje, marketinga i tako dalje. Znači, ako ja ne znam da govorim, ako ja ne znam da se konektujem sa nekim, isto kao drugarstvo. Ako ćeš ti sada upoznaš nekoga i da se družite, ako imaš skill da postaviš pitanja, da napraviš tu neku osobu da se osjeća lagodnom, da ne bude znaš, kad se vidiš prvi put s nekim, pa ono ćutanje, pa kao neka pitanja koja su debilna i onda ne vole ljudi da se osjećaju tako. Tako da pre svega su neki skillovi koji su apsolutno nevezani za fitness. Jer da se ne lažemo, rad sa ljudima u Dubaju, to su ljudi koji su amateri, koji nema tu puno filozofije. Znači, potrebno malo se koriguje hrana i da ljudi treniraju. Mislim, to može, kakav je tu potreban skill što se trenera tiče, da to, evo sad danas ti možeš da uđeš na ChatGPT da ti napravi sve šta ti treba. Dakle, ne radi se uopšte o tome. To je najmanje bitna stvar. Što se tiče freelansa, također tu niko neće ni da traži za neke diplome, sertifikate, to su sve gluposti. Ali komunikacija i prava ona znatiželja da se nešto razume. Ako ja tebi postavim pitanje i čisto ti postavim pitanje, da ti postavi onda ovdje nešto zujim gledam, to ljudi osjete. Ali ja sam po prirodi stvarno znatiželjan i onda mi dođemo do nekih, kroz trening, mi dođemo do nekih konverzacija taj trening je u drugom planu. Mi odradimo taj trening, nije to sad neki trening da mi moramo da se fokusiramo 100% na trening, to su lagane stvari. Ali ta neka komunikacija je šta pravi vezu i poverenje između klijenata, sam marketing i dalje ta prodajna komunikacija kroz društvene mreže je to što pravi taj brand i gdje će tebe taj klijent da nađe i da kaže ovaj mi se dečko ili devojka sviđa, zbog tu ima nekih informativnih stvari, ali vidim da je ok, da je cool i ajde da se vidimo i onda se odradi meeting i tu jednostavno ljudi kliknu
I onda to energija se problema. poklopi. I jednostavno jako je prirodnije. Sa druge strane, kada neko dođe kroz teretanu, to je sve šablonski, sve se dešava onako, da kažem, samo pure business. Znači oni dođu na recepciju teretane, ovo su nam paketi, ovo su nam treneri, hoću ovoga, izvolite, potpiši, čao. I nema tu mnogo ni konekcije, nema tu... I onda ljudi generalno preferiraju da idu sa nekim ko je freelancer, jer mogu da nađu kvalitetnije trenere, zato što im plaćaju punu cenu, a teretana, naravno, da bi profitirala, nalazi trenere koji bi radili za manje novca, što u većini slučajeva znači da su oni ne manje kvalitetni kao treneri, mada i to je često slučaj, ali ovi skillovi drugi. Jer ti ako provodiš sa nekim 3-4 sata sedmično, ti želiš da ti bude lepo, da ti to bude cool. Ja sa svim, pa ne sa svim, ali sa većinom svojih klijenata sam išao i na kafu i na šišu i dan danas sam prijatelj sa mnogima. Iako, pitala si me u prethodnom pitanju, u nekom trenutku sam shvatio za vreme korone, da se vratim na to, da jednostavno želim da idem na neki veći nivo, što se tiče slobodnog vremena i novca, jer sam već počeo da se osjećam ugušenim, jer više mi nisu bile cool te priče i to što mi je bilo u početku, to je prošla faza. I onda sam seo i rekao, ok, znači šta je mene dovelo do ovde? Doveli su me skillovi marketing, prodaja, komunikacija. I onda sam počeo da upgradeujem te skillove i da gradim online platformu i da širim biznis na nekoj online priči. Ja sam shvatio da tu nemam problem ni sa vremenom, ni sa brojem ljudi. Dakle, oba problema rešavam sa tim pravcem. I onda sam tu negde za vreme korone, a znaš i samo, onda je bio lockdown i onda je sve bilo kako je bilo i onda sam shvatio da je vreme da se, da kažem, uđem u te neke druge vode, ali opet kažem, isključivo sa skillovima marketinga, sa skillovima prodaje, sa skillovima komunikacije. Ova 3 skilla, neko ko ima, ne samo trener, može da radi bilo šta. Tako je. Da li prodavao treninge, trenirao ljude ili nekretnine, nebitno je. Ali ako već ima, da kažem, strast vezano za teretanu i već u treningu i već u toj vodi, ako se dodaju ova 3 skilla, a to može se radi pre dolaska ovde, ti možeš da radiš na svom Instagramu, na kontentu iz Srbije. A reci mi, Filip, ima li razlike u mentalitetu i koliko su ljudi ovde posvećeni zdravlju ili samo izgledu u odnosu na naše ljude sa Balkana? Ogromna je razlika i ja vidim i po sebi način na koji sam ja trenirao i hranio se u Srbiji bio je isključivo usmeren u pravcu, to je onaj ego mačo da se bude što veći, da bi se dobilo poštovanje u klubu, na ulici i tako dalje. Ali uvek je tu i alkohol, uvek je tu relativno nezdrava hrana, jer problem sa Srbijom je što dosta nekih stvari koje mi imamo tu vezano za hranu, koje se smatraju zdravo ili zdravim načinom ishrane, a nisu. Ne znam, pa evo, kada neko bolešljiv ili bolesno, prvo je ajde sad slanina, malo luka, rakije i tako dalje. Znači, mi miksamo neke stvari koje nemaju tu mnogo veze sa istinom i sa zdravljem. Druga stvar, svi su u izlascima, svi su u alkoholu i to sve, svi su na duvanu, u Srbiji se puši dosta i tako dalje. Sve su to neke stvari koje dosta nas sputavaju u tom nekom pravcu zdravlja. Ja ne kažem da sad imam savršenu rutinu i ja sve radim savršeno daleko od toga, ali kada sam došao ovde, dosta se to promenilo u poređenju sa Srbijom. Jer jednostavno i naše majke, način na koji kuvaju i generalno sve kako se dešava u Srbiji nije baš najzdravije. Ali mislim da je to manji problem, mislim da je veći problem to što je srpski ego nešto što je mene generalno najviše koštalo i sputavalo u životu. Negde je taj ego isto bio koristan i negde me gurao u nekim situacijama, ali sve što više provodim vremena ovde, pa i dan danas omekšavam taj ego, jer mi smo u fazonu, mi sve znamo najbolje i svi su ostali idioti, mi sve znamo i mi smo najbolji i mi ne želimo da menjamo ništa. Čak i ako to nešto je protiv nas.
Znači, ako mi radimo nešto što nam ne daje rezultate, mi ne bi to promenili. Mi bi, ne, to je tako zato što je, ne znam, neko to rekao ili ja sam to rekao. A ovdje je to drugačije, ja sam to primetio kada sam krenuo da radim sa nekim ljudima koji su jako uspešni u svojim delatnostima i u životu generalno, i kada oni mene pitaju nešto što je nevezano za fitness i poslušaju me. To je, ne poslušaju me da implementiraju to, možda da, možda ne, ali me poslušaju u smislu saslušaju me. Ja koji sam u poređenju s njima i dosta mlađi, neiskusniji, bilo šta, ali im kažem neku ideju i primetio sam da ljudi koji su uspešni u životu nemaju taj ego koji ih blokira, nego su tu da saslušaju svakoga i onda će naravno nekim selektivnim metodama da odaberu, ok, ovo ima smisla, ovo nema smisla. A u Srbiji je mentalitet totalno drugačiji, mi nećemo poslušamo nikoga, čak ni onoga koga bi trebalo da poslušamo, a posebno nekoga ko u našim očima nije na tom levelu na kom smo mi. Tako da je to ogromna razlika i jedna od najboljih stvari ovog rada je što je velika koncentracija ljudi koji su u istom mindsetu. Velika koncentracija ljudi koji žele da rastu finansijski, ali ne samo finansijski, porodično, životno, da šire znanje, da prave nova iskustva. Dakle, jednostavno ljudi koji žive ovde žele od života više. Ljude koje ja znam koji su se vratili u Srbiju, koji su bili ovde, njima se to nije sviđalo. Oni su više, što je okej, nisu svi za Dubai i to je normalno. Nije ovo mesto za sve, nije ni jedno mesto za svakoga. Ali jednostavno ljudi koji su više u tom nekom mindsetu da više kuliraju, da više zona komfora, što je okej, da sede kući porodica, prijatelji, neki lagan život malog mesta, to je idealno ko tako želi da živi, to je idealno. Srbija je za nekoga ko želi da živi takav život, savršeno mesto. Ali, konkretno, ja volim da se non stop nešto dešava, da se non stop nešto konstruktivno dešava. Razgovori, nova iskustva i poslovna i ovakva i onakva. I jednostavno ceo grad je nekako takav, Dubai, i jednostavno nema nekih puno dodirnih tačaka što se tiče mindseta u Srbiji i ovde. Ne samo što se zdravlja tiče, nego što se tiče generalno svega. I to je negde odgovor zašto Dubai ide ispred mnogih gradova danas, je zato što je takva koncentracija ljudi ovde. Pa sad svi ovi ljudi da odu iz Dubaja, šta bi Dubai bio? Ništa. Da. Zgrade su nebitna stvar, ali ljudi koji žive ovde su jednostavno svi, ili ne svi, ali većina ljudi koji živi ovde su u tom mindsetu da žele više. I onda jednostavno sama koncentracija takvih ljudi gura grad napred. Filipe, da li ti se dešavalo da tokom rada sa klijentima da otkažu u poslednji čas ili da jednostavno izgube motivaciju i kako si reagovao na to? Moji počeci ovde su bili jako turbulentne reakcije zbog ovog ega o kome smo govorili. Sad što spomenula tipa otkazivanje u posljednjem momentu i tako te stvari. To me jako živciralo, imao sam jako velike svađe i sa klijentima. Okay. Jer gledano iz ove tačke sada, ne govorimo o izuzecima, da se stvarno nešto desi, da neko mora da otkaže. To su izuzeci. Ali dešava se dosta da ljudi ovde jednostavno ne cene nečije vreme. Govorim sada što se tiče personalnih treninga. Mm-hmm. Ali tu krivim dosta i same trenere, jer većina trenera, ja sam to negde grešio u nekim počecima, se postavi previše, da kažem, mekano, u smislu ti si klijent, ja sam trener, ti mene plaćaš, ja ću da tolerišem mnoge stvari, što je potpuno pogrešno, iz mnogo razloga, jer takvim nastupom se privlače samo klijenti koji su glavobolja i koji će to da koriste i da zloupotrebljavaju. I tu je također velika razlika kada neko radi sa klijentima, sa kakvim klijentima radi. Da li su to, da kažem, easy going klijenti sa kojima je lako raditi, sa kojima imate ispunjen dan, ili su to klijenti koji su koji te gledaju sa neke visine, a opet se vraćamo na srpski ego, to mi ne možemo tolerišemo, što je, da kažem, ok u ovom aspektu,
Tako da to se dešavalo u nekim početcima, ja sam prvo burno reagovao i onda sam krenuo to da menjam na jako striktan, ali pošten način. U smislu, neko mi otkaže u posljednju minutu, ja kažem nije problem, ovaj trening smo odradili. Jer ja sam već ovde. Dakle, što se mene tiče, mi smo već odradili. Nije problem, meni je žao šta god se desilo, vidimo se sutra ili preko sutra ili tako dalje. I onda sljedeći korak što sam još uradio nakon toga je krenuo sam da limitiram treninge vremenski. Znači mi imamo, ne znam, paket treninga 12 ili 16 treninga ili nebitno koliko god. Ja kažem, ok, ti treninzi su limitirani na mjesec dana. Sad opet se vraćamo na prodaju. Kako ja to njima da opravdam, zašto ja to limitiram? Ja kažem, to je zbog vas i zbog vaših rezultata. Jer ako mi razvučimo 12 treninga na 12 mjeseci, onda samo gubimo pare i vreme. Ali ako vi imate taj pritisak da to mora da se odradi u tom vremenskom periodu, naravno ako prođe par dana nije problem, ali i to je tačno, to radi u svrsi njihovoj, ali također i mojoj. Jer šta sam ja naučio generalno radeći sa klijentima i u biznisu generalno je da klijent i ko je, da kažem, provider, ko radi tu uslugu ili ko prodaje proizvod, nebitno, moraju da budu na istom levelu. Ako klijent vidi tog trenera kao nekoga koji je ispod njega, to neće da funkcioniše. Dakle, oni moraju, znači, i tu, opet se vraćamo tu na tu prodaju komunikaciju, vi se morate postaviti tu negde u ravni. Nema veze, neka je to neko dosta iskusniji, dosta stariji od vas, tako dalje, ali bar u nekim aspektima života vi morate da budete tu da bi vas on poštovao. Jer poštovanje mora da bude uzajamno. Ne mogu ja da poštujem nekoga ko ne poštuje mene. A ako tu nema poštovanja, onda nema smisla. Tako da to su stvari koje se dešavaju, ali to su neke stvari koje su problemi na koje bi trebalo da se obrati pažnja kako da se reše. Ja sam dao 2 primjera, ima tu još način na koji se takve stvari rešavaju, ali kada ima poštovanja, to se neće dešavati. A šta sa ljudima koji izgube motivaciju? Da li misliš da trener mora da bude i psiholog i motivator, pored samog fitnessa i trenera? Pa, psiholog broj 1. I ja sam stvarno imao situacija, mogao bih da ti pričam 3 dana o situacijama, ali evo sada jedna mi je pala na pamet. Ja sam radio sa jednom devojkom koja je radila real estate agent. I ta devojka se stvarno ugojila neverovatno. Znači, baš se ugojila. A bavila se modelingom pre nego što je krenula raditi real estate. I mi smo krenuli da radimo i u prvih mjesec dana ona je krenula da se topi. Stvarno neverovatno. Stvarno svako bi očekivao da ta osoba kaže znači ovo je sad vetar u leđa, sad treniramo svaki dan, ako treba 2 puta dnevno. I počela me kulira. Ako nekog vremena, ja rekao možda je nešto, a sad ja nisam nešto u fazonu da jurim za nekim, mislim, na kraju krajeva ja trebam tebi, a ne ti meni. Klijenata ima 3 miliona ljudi u Dubaju. I onda, nakon nekog vremena smo mi, možda je prošlo 2-3 nedelje, ona se demoralisala i pisala mi kako demoralisana sam. I sad meni je bilo čudno kako se demoralisala osoba koja ima fantastičan rezultat, neverovatno mi je. I mi se nađemo u teretani, ja je pitam u čemu se radi. Kaže ona, znaš šta, znaš da sam se bavila modelingom pre ovoga? Ja kažem, znam. Kaže, znaš, kad sam krenula da radim real estate, svi klijenti koji su dolazili da zaključimo posao ili da im prodam real estate, gledali su me više kroz neke druge oči. I nisam mogla da sklopim mnogo dilova, zato što su svi dolazili s nekim ponudama ovakvim i onakvim, jer je bila lepo građena, model i tako dalje, i nisu me shvatali ozbiljno. Kada sam se ugojila, krenula sam da nikome više nije prilazio sa takvim nastupom i krenula sam stvarno da pravim posao i da prodajem i tako dalje. I sada sam krenula da mršavim, da se vraćam u onu devojku od pre, a imam uspešnu karijeru u real estate-u i sad je to njoj bila konfuzija u glavi. I sad, to je neka jako teška situacija, što je realna,
Ja nisam nastavio s njom da radim, bilo je komplikovano u njoj u glavi i jednostavno smo se razišli šta da se radi, ali eto, to je jedan primjer gdje ta demoralisanost može da dođe iz nekih najneočekivanijih situacija. Kada bi neko sa površine gledao, rekao bi ona nije normalna, kako može se demorališe, ali iz njenog ugla to je jedna sasvim realna stvar i razlog zbog čega se ona demoralisala i nije željela nastaviti. Tako da, kada se neko demorališe, nema tu puno pomoći. Ja uvijek kažem, bolje je otkačiti nekoga nego imati nekoga da vam crpi energiju. Dakle, čim dođe do neke, neko se uvijek spotakne malo, to je ok, ali kada se neko totalno demorališe, bolje je otkačiti tako nekoga, jer neko mora da nešto želi, da bude motivisan, da bi mu vi pomogli. Ako je neko demotivisan i dođe kod vas i kaže, ja bih da mi ti pomogne, kako da ti pomognem? Mislim, jer potrebno je nevjerojatno mnogo energije da bi vi motivisali nekoga. I pitanje je da li ćete uspjeti da ga motivišete. Dakle, neko ko nije motivisan, neko ko jednostavno nema taj neki drive i nema potrebu, znači sa takvim ljudima je bolje ne raditi. Ili ako već dođe do toga u toku rada, bolje ih jednostavno završiti tu priču jer će sačuvati dosta energije i onda ta energija može se usmjeri ka nekome ko stvarno želi da radi i onda sve bude dosta bolje. Velika je greška juriti svakog klijenta po svaku cenu. To opet dođe kad se nema puno klijenta, pa se dođe ovdje, pa svaki novac je potreban i sve je potrebno i onda će sve da se proguta i da se prođe kroz to, ali idealno bi bilo da se ne juri svaki klijent, da se usmjerava energija na prave klijente i jednostavno vrata će se otvoriti i onda kada ste ispunjeni sa pravim klijentima, ljudima kojim radite, onda sve ide dosta brže i dosta lakše. Mm-hmm. Ali zapravo treneri izgleda da znaju dosta više o životu svojih klijenta nego psihoterapeuti. Definitivno. Ili frizeri kao kod nas na Balkanu. Jeste, isto je kao sa frizerima, jer stvarno u toku tog treninga, opet vraćam, ko je dobar u tim personalnim treninzima, on tako radi. Ko nije, ja viđao sam po teretanama, trener pored klijenta, ovako. Klijent odradi vežbu, trener tu zuji, gleda u plafon, telefon. Ja gledam sa strane, meni je mučenje. Da sam ja, na primjer, tu, ja bi pobegao. Meni je ona katastrofa. Ali ko je dobar u tom poslu, tu se otvore teme i privatne i, mislim, kao što si rekla, i to je 100% tačno. To je stvarno do nekih najsitnijih privatnih detalja i nekako to još ojača to povjerenje. I po mom mišljenju, ja sam koristio tu filozofiju dok sam radio sa klijentima, mislim da je to jedini pravi način. Sad možda ljudi ne vole to da slušaju nečije priče, jer nije to ni lako. Meni je to zanimljivo, da meni neko priča o njegovim problemima. Ali neki ljudi to ne mogu da slušaju. A meni je to cool da ja slušam svakako nema probleme, pa mu ja nešto posavjetujem, pa ajde da vidimo, rešimo ovo, Tako da, dosta je do prirode čoveka. Ako je neko takav, to je idealno, ako nije, onda je mučenje. Jer sve bi generalno trebalo da ima neki flow, sve bi trebalo da ide bez nekih previše poteškoća. Naravno, potreban je effort, ali ako je potrebno previše efforta, to nije za tebe. Naprimjer, ako ja sad počnem da se bavim, hoću da budem mornar. I krenem i stvarno vidim da to mi mnogo efforta dajem, a malo rezultata, to je verovatno znak da to nije za mene. Tako da to čime se neko bavi, potrebno je da se uloži trud, ali to bi trebalo da ide glatko bez nekih previše poteškoća, ali to ne znači da sama činjenica da neko trenira, ide u teretanu i voli fitness, znači da bi on bio uspešan trener. To nema veze s vezom. A još manje da bi neko bio uspešan trener u Dubaju. To još manje ima veze s vezom. Dakle, više je... Ja sad kad bi otišao da nađem nekoga ko radi dobar marketing i prodaju, ko nikad nije ušao u teretanu, za mjesec dana on bi bio vrhunski trener ovdje i zarađivao lepo i živio dobro. A neko ko je proveo ceo život u teretani, a nema pojma o marketingu, prodaji i komunikaciji, jako teško. Mm-hmm. Filipe, pomenuo si mindset ranije i meni je stvarno fascinantno to da neko može da ima savršen plan ishrane, savršen plan treninga, ali ako glava nije spremna ništa od toga. Koliko smatraš da je mindset važan i da li pomaže što se tiče rezultata? Pa mindset je
opet se vraćamo na to glavna stvar. Međutim, pomenuo sam ti da za vreme COVID-a sam krenuo da radim na online platformi i da se malo usmeravam u tom pravcu. Više sam počeo se fokusiram na ljude koji nemaju problem sa mindsetom, imaju drugi problem. Znači, kada neko ima dobar mindset, meni ništa više ne treba. Međutim, postoje ljudi, pogotovo žene, ja sam nekako više radio sa ženama uvek, koji imaju neki hormonalni poremećaj, koji imaju neki poremećaj metabolizma, tiroidne žlezde i tako dalje i tako dalje. One su u idealnom mindsetu, ali jednostavno stvari ne funkcionišu. Udaraju u zid zbog nekih od razloga koje sam pomenuo. I onda sam ja krenuo više da se fokusiram da radim sa takvim ljudima, konkretno sa takvim ženama, generalno na celom Bliskom istoku. Tako da sam našao da te žene i ti ljudi koji imaju mindset na mestu, ali imaju neke druge probleme, onda ja mogu stvarno da radim sa njima detaljno i onako kako bi trebalo da se radi, jer je to nekako krenulo vremenom više da me interesuje nego samo gubljenje masti i, trening. Više neko ispravljanje nekih i korigovanje nekih hormonalnih problema. I onda sam krenuo da radim sa jednom klinikom u Dubaju, jednom u Rijadu, gde faktički od analize krvi i tako dalje, nekad i sa konsultacijama doktora, idemo u neku, i dalje je cilj gubljenje kilograma, mindset je tu, ali sada je drugi neki način rada, jer je potrebno dosta više detaljnije i generalno drugačiji pristup da bi se do nekog rezultata došlo i također da bi se toj nekoj osobi pomoglo u tom nekom smislu. Tako da mindset je bitan, ali ne uvek glavna stvar da se nešto reši. Ljudi koji imaju problema sa zdravstvenih problema, jednostavno, daću ti primjer, recimo insulinska rezistencija. Ja sam imao klijente koji imaju insulinsku rezistenciju, može dijeta da bude savršena, trening da bude savršen, tu nema pomaka. Sve može da bude idealno, ali tu nema pomaka. Dakle, meni je, da kažem, fokus otišao u tom smeru. Ljudi koji imaju mindset, koji su tu, ali onda da vidimo, jer oni će mi dati puno poverenje i odrešene ruke, ajde da vidimo šta je problem i onda se lako dođe do rezultata. Super, hajde volio bih da se zadržimo na tom. Kako si odlučio da pokreneš svoj online program i kako je sve uopšte počelo? Koliko vremena ti je trebalo da uložiš i novca, uopšte energije u sve to? Pa to je krenulo, kažem, prvo kao neka ideja i kao neki mindset shift, kao neki novi mindset za vreme korone, gde sam video, evo sedim kući i nema, mada i tad smo razne manevre radili i trenirali i tako dalje, ali tad se to javilo i onda negdje 2021. sam krenuo da se edukujem što se tiče digital marketinga, digitalnog marketinga, kako funkcionišu reklame, i malo da produbljujem svoje znanje o socijalnim mrežama, o pravljenju kontenta i tako dalje i tako dalje. I onda je to počelo mi bude sve više zanimljivo. I onda sam angažovao ekipu developera iz Srbije da pravimo projekat i onda smo napravili platformu gde zamena za mene koji je prisutan tu da vodi trening je sve automatizovano i video vođeno na platformi. Dakle, jedina uz neke pridodate stvari koje su nevezane za samo gubljenje masti, ali više za kvalitet života, kvalitet spavanja i tako dalje. Neka zdrava rutina koja ide iz nedelje u nedelju. I to smo nekako, međutim, naravno kada nešto kreneš novo uvijek napraviš greške, tako da sada ako neko planira nešto da radi, da odmah kaže šta sam ja pogrešio. Proveo sam dosta vremena na građenju te platforme, dosta vremena i truda. I onda kada to sve bilo spremno, onda sam ja rekao, ok, gdje su klijenti? Kako sad nađem klijente? Jer ljude s kojima ja radim, bili su u fazonu, ne, online mene ne zanima, to. Jer ima ljudi koji imaju jak mindset, njima je nebitno da li će to bude online, offline ili kako god. Oni žele rezultat, kako god, šta god treba da se uradi.
Tako da tu sam naišao na malu kočnicu što se toga tiče i onda sam shvatio da bi bolje bilo da sam prvo išao na varijantu da napravim strategiju kako da nađem klijente, pa onda napravim platformu. Platforma je najmanji problem. Ja sam napravio platformu, a nemam klijente. I onda je postepeno to krenulo uz marketing, reklame na Facebooku, Instagramu, gde sam krenuo da se edukujem više u tom smislu, kako, šta je lead magnet, šta je funnel, šta je closing call, kako to sve funkcioniše. To je sada za mene bio novi svet, jako je nešto interesantno, ali tu je nekako se sve to spojilo i kliknulo, da kažem 2020, možda kraj 2023. je to nekako se sve spojilo i kliknulo, ali je to potrebno bilo par godina. I naravno sad kako stvari odmiču, sve stvari postaju sve bolje i javljaju se neke nove ideje i tako dalje. A reci mi, šta je to nešto što razlikuje tvoj program od ostalih? Većina online programa se bazira na trening, dijeta, gubljenje kilograma, neki suplementi i tako dalje. Ne, mi se fokusiramo više na zdravstveni problem ljudi. Zdravstveni problem koji direktno utiče na kilažu. Dakle, naša grupa, i to na što se ja fokusiram, su ljudi čiji su zdravstveni problemi, kojih ima recimo 5-6, nema to sad 300 problema koji dovode do tog problema, nekih 5-6 zdravstvenih problema koji dovode do problema sa kilažom. I to je, da kažem, nešto na što ja nisam video da ovde u regionu to niko ne radi. U svetu ima tu ljudi koji se bave tim, ali neki koncept između šta bi doktor radio sa njima i šta bi trener radio sa njima. Eto, da pojednostavim. Dobro, znači jasno mi je da kod tebe klijenti ne dobijaju samo trening, već i promjenu načina života, a po meni je iskreno to najvrednije. Sad, kako to tehnički izgleda? Dođe neko sa zdravstvenim problemom koji bi voleo da se njegovi rezultati reflektuju i na fizički izgled, kako funkcioniše? Opet se vraćamo sada na marketing. Marketing je, da kažem, prvi stepenik u procesu. Evo recimo ti si na Instagramu i vidiš moj paid ads gdje ja sedim ovako i kažem ne znam, lupam, žene imaju problem s celulitom. I to je nešto to je opet strategija marketinga, naći nešto što se zove pain point, trigger. I evo recimo ja ću prva reč koja će da bude je celulit. I samo kada ja kažem celulit, a ti scrollaš na Instagramu, ti ćeš da pauziraš. I onda druga, treća, četvrta reč će da bude da je to ovako i onako i tako dalje. I tebe će to da zainteresuje. Ti ćeš da klikneš. Onda će tu da se pojavi određeni questionnaire, neka pitanja, koja selektuju da li smo mi match, da li bi mi mogli raditi zajedno, što se tiče i tvog budžeta i tvojih problema i tako dalje i tako dalje. Dakle, to su neka pitanja da li imaš celulit, gde na kom delu tela, da li je to jedini problem. Dakle, još više pritiskamo te probleme kroz taj questionnaire. Kada ti submituješ, ja dobijem tvoj email, tvoj WhatsApp i tako dalje da bi mogao da te kontaktiram. Onda bi te ja ili ko radi sa mnom kontaktirao i dalje bi tu se produbio malo razgovor da se vidi da li si ti ozbiljna ili nisi i tako dalje. I onda bi mi zakazali poziv. Nekih pola sata poziv, Zoom call. I na pozivu bih ja video prvo da li je mindset tu i da li smo finansijski match, da li je to tebi ok, prihvatljiva cena i da li stvarno mi možemo ti pomognemo i koliko bi to trajalo. Da li je to 3 nedelje, 6 meseci, godinu dana, 3 meseca i tako dalje, zavisno od osobe do osobe. Ako su oni u Dubaju, mi imamo kliniku s kojom trenutno radimo, oni dolaze kod njih na adresu, vade krv, radi se analiza krvi, meni se šalje analiza krvi, gledamo šta je problem. Ako je nešto previše ozbiljno, jer mi smo limitirani, ja ne mogu da pišem nikom recept, tako? Ali ako je nešto previše ozbiljno, mi kažemo, ok, ideš kod doktora, imaš problem sa, na primjer, štitnom žlezdom, potrebni su lekovi, eto, ukratko, koje ne mogu ja da dam. Onda bi se radilo, da kažem, u kombinaciji sa doktorom. Onda bi doktor dao njegovo mišljenje i onda bi se to, da kažem, zajedno išlo da se reši taj problem i za eventualne kontrole i tako dalje i tako dalje. I hrana je također na platforme. Hrana se menja iz sedmice u sedmicu.
hrana u smislu lista namirnica koja bi trebalo da se prati i taj neko može da kombinuje ili će da sprema ili će da naruči klop online ili šta god. Bitno je da se samo držite te lista namirnica. Zavisno od situacije, neki suplementi, neke biljke, neki preparati, zavisno od situacije, ali to je negde ukratko kako stvari funkcionišu. A da li ti se desilo da se neko javi nakon mjesec dana, hej, ja nisam pratio program ili pratila, hajde da krenemo od početka ponovo? Desilo se. E sad, što se tiče online programa, tu sam fleksibilniji, jer im ne dajem svoje vreme. Tako. I onda dešavalo se da neko dođe i to kaže i ja bih rekao da li je bilo okej da sad ja dam jedan gratis mesec, da li bi to značilo tebi i tvoju motivaciju, oni kažu da hvala puno i tako dalje i onda mene to ne košta ništa. U tom slučaju bi mogao da izađem u susret. Dešavalo se, na primjer, da neko krene na, recimo, 6 mjeseci paket i nema ih 2 mjeseca ih ja jurim da krenemo i šaljem poruku bar 1-2 put sedmično, pa sad ću ovdje sam, onde sam i onda to stoji, ja ne računam ništa, to stoji, nekad krenu, nekad ne krenu, nekad se desi da neko plati sve i digne ruke, ne krene. Ja sam čitao statistiku negdje da 90% članarina za teretane bude neiskorišteno u potpunosti. Znači ljudi koji dođu i kupe članarinu na godinu dana, dođu jednom ili nijednom. Tako da toga ima dosta. Taj neki, ti bi da uradiš nešto po tom pitanju i ti uradiš, ali kad treba da se krene, to je onaj klasičan sindrom, krećemo od ponedeljka. Jest. Ili neko dođe motivisan prve 2 nedelje i onda nestane. Ja verujem da to može biti frustrirajuće koliko ti vidiš potencijal u njima, a oni odustanu. Jeste, tu je bitno da se jednostavno napravi taj neki, da se ne veže prepuno za njih iz njihov rezultat emotivno, nego jednostavno to je stvar koja se dešava i to mora da se uzme u obzir. Tako da... Filipe, šta bi savjetovao nekome ko razmišlja da dođe u Dubai kao trener? Savjetovao bih da prvo krene da radi na usavršavanju engleskog jezika. Korak broj 1, engleski. Korak broj 2, content na socijalnim mrežama. Sad ima čak i besplatnih seminara gdje mogu da nađu kako da govore u kameru, kako da prave kontent informativnog tipa, kako da postuju na Instagramu, na TikToku. To je broj 1. Kažem, engleski, to, i da se krene sa, da kažem, građenjem brenda iz Srbije. Jer je dosta jeftinije. Živiš kući s roditeljima i što bi ti čekao da dođeš ovdje da bi to radio. Ali targetuje se Dubai, taguje se Dubai, govori se engleskim naravno i tako dalje, i tako dalje. I tu će se javiti neka interesovanja. Šta sam ja isto radio? Ja sam dodavao ljude u Dubaju. Na primjer, neka nađu restoran u Burj Khalifi, otvore njegov Instagram page i vide ko prati taj restoran. I onda uđu u listu ljudi koji prati taj restoran i dodaju ih. To su ljudi koji žive ovdje, verovatno. Ima nekih turista, ali to su verovatno ljudi koji žive ovdje. Neki ljudi će uzvratiti follow, jer su zainteresovani za to, neki neće, oni ih samo obrišu nakon nekog vremena i rade to ponovo. To je, dakle, besplatno. Također mogu da pokrenu reklame, ne mora to bude puno, nek se uloži par hiljada dinara sedmično, šta ja znam, to je investicija, da vežbaju također da kako da se konektuju sa klijentima i kada već se javi 1, 2, 3 ljudi, kada bi da rade meeting, onda se kupi karta, dođe se ovdje, rentira se neki studio, Airbnb, šta god i bitno se zaključi prvi čovjek i onda to tako kreće. Ali to je neka priprema terena koja mora da se desi pre nego što oni dođu ovdje. A ako već oni bi da jure diplomu, sertifikat i da se zaposle u teretani ovdje, ja to ne bih preporučio. Filipe, koja je najveća zabluda što se tiče posla trenera u Dubaju koju bi možda volio da razbiješ? Pa najveća zabluda, ja bih rekao, je ta vezana za teretane i freelancere, što ljudi misle da samo treba se zaposliti u teretani i da onda je sve ok, sve lagano. To je velika zabluda. Dakle, sve se dešava vezano za freelancere i biti freelancer. Također, mislim da, ja sam bar tako razmišljao, ja ću dođem u Dubaj i sve će meni padne s neba, svi mene samo čekaju.
mi uvek mislimo da su stvari lakše nego što jesu. Što je negde dobro, jer ako neko ne želi da odustaje, negde je to dobro, jer dođeš i onda kad dođeš, wow, ovo je u stvari nije baš kako sam zamišljao, ali guraš. Tako da stvari su dosta teže nego što izgledaju. Pogotovo sada u Dubaju je drugačije nego što je bilo 2018. kad sam ja došao. Sada je ovde mnogo više personalnih trenera. Saobraćaj je nenormalan. Dakle, ja sam vozio, na primjer, ne znam, iz jednog dela grada u drugi deo grada, treninzi i tako da je to funkcionisalo lagano. Sada je to nemoguće se radi tako. A ljudi su u različitim delovima grada. Neće ni oni da voze sada gube vreme u neku teretanu gdje si ti. Tako da sama ta logistika putovanja okolo troši dosta vremena. Ali rekao bih da dve glavne zablude su ta što sam ti pomenuo za teretanu i zabluda da ti moraš da znaš sve o fitnessu da bi bio dobar trener. Ne moraš da znaš ništa o fitnessu da bi bio dobar trener. Opet se vraćamo marketing, prodaja, komunikacija, psihologija. A psihologija i komunikacija, to je generalno tu negde ide zajedno. Tako da to su skillovi koji su potrebni. Sve ostalo, da li ti imaš DIF ili imaš ja nemam sertifikat nikakav. Ja sam došao ovde, ništa nemam što se tiče fitnessa. Diplomu, sertifikat, ništa. I ja sam čak to više, nekad smo se i smejali s nekim klijentima kad smo u nekoj teretani, pa kao klijent dođe kod mene, kao imaš ti sertifikat, zezanje i tako dalje. Tako da to je nebitna stvar. To je velika zabluda. Ljudi misle sad ja moram ovo i ovo da bi, znači, sertifikati, rad u teretani i znanje o fitnessu neko nepresušno, to su nebitne stvari. Bitno je, šta sam već pomenuo par puta, i da se strategijski razmišlja, da se stvari pripreme unapred. Jer da bi ti radio kontent na Instagramu, ti ne možeš da budeš u Dubaju. Ti možeš da budeš u selu ili u Beogradu ili nebitno gde. Da vežbaš, da praktikuješ i nakon nekih godina dana ti već, ja garantujem sad da neko to uradi. Znači, ja mogu da potpišem sad ovdje za godinu dana, već će primiti 10-15 poruka iz Dubaja od ljudi koji su ovdje, ja sam zainteresovana i tako dalje. U tom trenutku samo se dođe ovdje i krene se sa radom. Super si to objasnio i stvarno dobra poruka, jer dosta naših ljudi sa Balkana razmišlja da dođe ovdje i da radi, a niko da im kaže kako realno stvari stoje. Filipe, šta bi poručio ljudima koji žele da krenu da treniraju, ali non stop odlažu? Odakle da krenu? Mislim da ljudi koji non stop odlažu da u stvari oni ne žele treniraju. Jer ako ja imam veliki problem, ja ću da rešim taj problem. Ako imam potrebu da nešto rešim, ja ću da krenem da radim na tome. Neko ko non stop odlaže, ja njemu ne bih rekao ništa. Ta osoba jednostavno mora da prođe kroz još jedan veliki period odlaganja, dok ne dođe u situaciju da ili zbog zdravlja ili zbog neke druge situacije je primoran da krene da trenira ili da promeni način ishrane i tako dalje. Ali sve dok je to odlaganje, tu znači da to njima nije toliko bitno. Tebi ako nešto bitno, realno, ti ćeš to da uradiš. Ako ti nešto nije bitno, ti to nećeš da uradiš. Tako da ja sam, opet se vraćam na to, protiv toga da ja nekoga moram da motivišem i da guram. To je jako iscrpno. Neko ko nije spreman, ja bih samo rekao, kad budeš spreman, javi se i doviđenja. A da ja nešto, pa znaš kako to je za tvoje zdravlje, pa nisu oni znaju to, ali to njima nije bitno iz nebitno kog razloga, to na kraju krajeva nije toliko ni bitna stvar, ali je iscrpno nekoga gurati, nekoga konstantno motivisati, to je ono što najviše crpi energiju u ovom poslu. Tako da, ljudi koji su u tom stadijumu, neka budu u tom stadijumu, oni će doći pre ili kasnije u stadijum gde oni moraju nešto da urade. Filipe, neki tvoj plan za budućnost, Dubaj i dalje ostaješ ovde? Da, definitivno ostajem ovde. Što se posla tiče, plan je da otvorimo našu kliniku, koja bi bila neki butik style klinike, gde bi, ovo bi sad bilo i za muško i za žensko, gde bi oni mogli da se izanaliziraju, ne samo neke površne stvari koje sad trenutno radimo, povenuo sam taroidnu žlezu i tako dalje, nego već neke dublje genetske stvari i neki, da kažemo, longevity style, jer to je sada jako popularno ovde, da ljudi koji su pogotovo na nekom finansijskom levelu i životnom levelu
žele da skroje neku rutinu koja će im omogućiti da žive duže, da žive kvalitetnije. Tako da to je neki pravac u kom ćemo nastaviti da se krećemo, da omogućimo taj neki pristup i nekih novih vrsta suplemenata i tako dalje, sve dizajnirano i što se tiče genetike osobe i što se tiče trenutnih čitanja o krvnoj slici i tako dalje. Vrlo interesantno i želim ti puno sreće i puno klijenta u daljem radu. Filipe, hvala ti puno što si bio moj gost u ovoj epizodi. I stvarno je bilo inspirativno čuti tvoju priču i način na koji pristupaš fitnessu. Reci mi, gde mogu ljudi da te pronađu ukoliko žele da rade sa tobom ili da jednostavno prate neki tvoj dalji rad? Mogu da me pronađu na Instagramu. Filip Jevtić, The Filip Jevtic username. Tako da... Ja ću sve linkove ostaviti u opisu ove epizode. Ako imaju bilo kakva pitanja, ja sam tu da pomognem. Biće mi zadovoljstvo. Hvala svima koji ste bili uz nas u još jednoj epizodi Dubai na balkanski način. Ako vam se epizoda dopala, zapratite kanal i ostavite komentar, to nam puno znači. Vidimo se uskoro sa još jednom pričom iz Dubaje, ispričanom na balkanski način.